Zlatibor! Ja prvi put trčim trku na Zlatiboru, iza mene je Tornik, 1496 metara, a pored njega ćemo na ovoj trci imati još četiri vrha. Ljuljaš, on je oko 1300, 200, onda Jelina Gora, 1300, Orlić 1300 i Liska oko 1300, a Tornik je 1496. Oko 300 takmičara, jedna trka je na 21 km koju ću ja trčati, a druga trka je na 10 km. Baš lepo nas vreme prati. Bilo je ispod nule kad smo pošli iz hotela, prespavali smo tu, a nalazimo se inače u selu Jablanica. Da malo razgledamo. Verovatno je ovo Tornik. Vidjet ćemo kad se popnemo. Zlatibore, pitaj Taru. Dvojica brke i dvojica matematičara na Zlatiboru. Kako je, kolega? Dobre, moj dragi? Spremni smo. Spremni smo, a vidjet ćemo se i na Beogradskom maratonu. A ja sam obećao mojim šahistima, ako budemo, sad smo išli na republičko takmičenje u Beogradu, ako budemo prvi, brijam se do glave i ličio bi na njega, ali nismo bili prvi, tako da imam i kosu. Dobro, srećno. Evo i mojih šampiona, Mosoraša. Evo sam i ja. Trka nebeski visovi. Još malo. Ej, Zaza, idemo. Idemo. Srećno. Hvala. Se spreme crvena staza da dođu ovamo u cilj. To je start. Start znači ide na ovu stranu. A start plave staze će ići ovamo, a to ćemo postati. Crvena staza. Aj prvo o crvenoj stazi. Crvena staza, 21 km, nešto preko 1400 uspona. Prvi deo crvene staze je zahtevan, zato što znači na 2 km imamo 400 metara uspona. Idete u centar sela, tamo će vam ljudi usmeriti, posle su sve markirano, gore, desno, idemo na ovo brdo Orlić. Na brdo Orlić je prva okrepa, ona je zapravo zbog male staze, jer je tu 5 km na maloj stazi, ali i vi sa crvene, ako vam treba šta, svratite na tu okrepu. Zatim idemo sve vrhom, zapravo vencem ovog ovde brda Orlić, i sve do jednog mesta da ima strelica, tu ćete vidjeti gde se sljedeće dole u šumu, sve je dobro markirano. Kada se spustite niz brdo, vidjet ćete tu vas čekaju redari, oni će vas usmeravati gde da idete. Imamo negde na 6,5 km razdvajanje crvene i plave, tu će biti dve devojke, one će vas usmeravati, ja imaju i strelice, ne bi trebalo bude problema. Na 7 km je prva, zapravo eto, okrepa, druga da kažemo, na crvenoj stazi. I potom imate, znači, jedan onako zahtjevan uspon preko celog ovog brda Jelova gora, sve kroz šumu, sve je dobro markirano, do samog vrha Tornik. Znači, tu će biti onako non stop konstantan uspon, ne sa nekih 900 na 1500 za 5 km, na primjer. 6 km. Na samom vrhu Tornika, da, nisam rekao za prvu kontrolu, prva kontrola je ovde na 2 km na crvenoj stazi. Druga kontrola je na samom vrhu Tornika i odmah posle vrha na nekih 200 metara kod K2, kafića, strana, će biti okrepa. Posle te okrepe imate još 7 km do cilja i tu više nema okrepe. I tu se dobro čuvajte kad se popnete na vrh Liska, posle vrha Liska silazak je jako, jako strm, tako da tu dodatna opreznost. Mislim da vreme će poslužiti, tako da što se nas tiče toliko. 4-5 sati za jedan gužetuje i gorska služba spasavanja, ali nadamo se da će danas biti bez posla. Vreme nam ide na ruku. Temperatura u Jablanici trenutno 10 stepeni, brzina vetra 5 metara u sekundi. Atmosfera i oko staze prelepa. Možemo da zamislimo kako će biti na vrhu Tornika. Opizi. Zoli, Zoli, bare. Evo ljudi, samo pre starta.
ne daj Bože nešto da vam treba da se borete da bilo šta imate možda da se borete. Ne, jesu se možda ti biti tako da. Možemo da krenemo sa startom. Jesi još spremno se? Jeste. Snimit ćemo, pa idemo sa začelja. Deset, devet, osam, sedam, šest, pet, četiri, tri, dva, jedan. Idemo! Idemo! Hop, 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 ajmo! Još 20 km i 955 metara do cilja. Evo je mene. Puno sreće svim takmičarima. Dakle, pet vrhova i čeka sa 835 za Iadu i Krista. Pogo, pogo, sila tako. Radim neći da je dobro i zadim ova kanale. Zanimljivo. Selo Jablanica. Lagam. Hoćemo li dole? Hoćemo. Dobar dan. Dobar dan, Anči. Ovak. Pozdrav, Ana. Pozdrav, pozdrav. Uživajmo u Zlatiboru. Ajde. Veteranu moj. Idemo. Bravo. Sad ide? Jeste, jedan... Kako ide? Ide dobro. Hajde. Sad je uspon, pa možemo i da pričamo. Pa možemo. Se držimo. Ne žurimo nigde. Da kudu žurimo? Da preporučimo ovim mlađim malo da se uzmu u pamet i da, jeste. Da se bave sportom. Da, da. Idemo. Srećno. Idemo, sretno. Drugi, treći kilometar. Aj, Vanča. I vidjače, Zazu, pa ide li? Teško. A, imaš ti pomoćnika. Da. Hanoj, teško. A, si dobro? Dobro je. Idemo ga. Samo malo uspon. Ajde, ajde. Ajde, imenjače. Nogu Aleksandra na jednu metru. Trči, trči. Ajde, mi tiču. Ja. Četinari. A kamen. A tu i Hana. Ajde, Hana. Zlatibor. Ljuljaš. Otprilike smo tu. Treći, četvrti kilometar. Evo da vidimo odavde. Odmah od starta uspon. Jedno 600 metara. Još sa više tačke. Zlatibor. Idemo. Prvi put trčim u ovu trku. Tako da i ne znam šta ide. Znači ovde levo, a? A šta je ovde? Ovde je kontrola plave staze. Da, a šta je? Ljuljaš? Gde je? A, ovo je Ljuljaš, znači ne penjemo se gore. A ovo je Orlić ovde gore. Hvala. Čuli smo. Evo ga i Kosta, ajde Kosta. Idemo. Samo napred. Evo, penjemo se na Orlić. 1300 i nešto. Približavamo se Orliću. Evo vidok dole. Eno je Zaza, evo ga Kosta, evo ih moji sapatnici i Zlatibor. Evo ga Orlić ispred nas. Idemo. Da posmotrimo malo. Zlatibor, lep sunčan dan. Ko bi rekao da je pre neki dan bio kijamet više. Evo ga Orlić.
tamo gdje je džipa. Evo me na Orliću i sada idemo dalje prema sljedećoj destinaciji. Kako je Jelina gora. Evo ovih što dolaze, okrepna stanica, evo, piše vrh Orlić. Idemo. Ovo je niz brdo kad se popneš na vrh. Procvetalo sve na Zlatiboru. Vidite, lepo za trčanje. Ovde, do malo pribio kamen. Nisam smeo da vadim telefon na sunu stopletu. Koga to vidimo, ajdemo. Uživajmo u Zlatiboru. Izađo smo i na asfalt. Vidimo gdje ćemo sad. Mi ćemo pravo. Hvala. Idemo. Evo vamo. Eto vidite. Kakve planinsko trče. Maslačak. Ako ugladnimo. Penjimo se na Jelovu goru, pročeti nare. To je negdje 9-10 km. To je tornik tamo. Idemo. Kamen je dosta. Se čini ovako da je zelenilo. Treba biti obazir. Idemo. Otprilike 10 km, malo manje od sat i po vremena. Trčimo već. I ovdje se ponovo penjemo do Jelove gore i izlazimo na asfalt. 11 km po mojoj proceni. Kako ide, momci? Puketara. A, tart. Ova vi ste i udliza. A mi što smo putovali. Ko domaći smo. Da. Ali je lepa staza, za sad je lepo. I lepo staza je lepo vreme, ja sam očekivao sneg. Da. I mi smo očekivali blato, ali je super. Odlično. A meni godi i ovaj asfalt. Vidimo se. Evo odavde se već penjemo na tornik, to je 14 km trke, ajde da bacimo pogled iz ovog ugla na Zlatibor. Idemo gore, opa, nebeski visovi trk, idemo u nebo. 13 km, evo odavde se baš lepo vidi, antene i tornik je tu. Maso, stićem ćemo i još nekog. Uspon velike. A evo i mene. Oni koji se čude gdje sam ja u Nišu. Nisam zalutao. Evo me na Zlatiboru. Leda. A, i tu je i antena. Tu je zapisničar. Tu je Andrijana. Aca Jovan. Krstić. Drago mi je. Andrijana, drago mi je. Hvala na dočeku. Evo nas na torniku. Idemo dole. Dole, levo. Šta, levo idemo? Levo, ja. Da. Ovo ima trak. Planinarinje. Evo. Tornik. Idemo se. Da vidimo. Evo, snega ima ipak. Neško? Da izađemo malo i u civilizaciju. Antene. Evo.
staje na vrhu Tornika, da bacimo pogled. Tornik, 1496 metara i trka nebeski visovi. Idemo mi dalje, oni koji su pomislili što Ace nema u Nišu. Nije se izgubio, nije zalutao, nije nestao. Evo ga na vrhu Zlatibora. Idemo dalje. Pozdrav sa Tornika. Zlatibor, 1496 metara. Još malo pogleda na Zlatibor. I evo je osveženje malo. E, bravo, super. Jove. Sad smo popili malo vodice od curica. Još 7. Idemo, ček da snimimo ove drugare kako dolaze. Bravo, Tornik. Eto. Idemo mi dalje. Evo kafića. Evo Dušan u 20, ja u 60. Isti kako ide? Isti, družimo se na stazi. Kako ide? Bolje baš te, tako? Jesam, iz moje baš. Pa ide dobro. Koliko, još 7 km imamo? Još malo. A to je to. Sitnica. Samo da ne pogrešimo put. Nećemo, valjda. Njega su jedan vraćali. Uzbrdo sada, da vidite. Skrećemo tu, odvajamo se. Idemo sada. Evo i dame nas čekaju. Hvala na podršci. Kako Liska se zove sada? Nebeski visovi. Evo, da vidimo kako Zlatibor, evo ga. Dušan. Evo nam ga još jedan kompanjon. Izdržao. Placevinu prodaju. Da kupimo po jedan. I ovo mora se snimi. 16 km. Lepota. Zlatibor. Vrh Liska. Penjimo se. Još 5 km otprilike. Tu negde. Čekaj da snimimo i ovu damu. Acika, ajde! Ajde, Gosan Mitić. Šta si za kasu, šta? Sa čim, sa mnom? Ajde, drž se. Uživaj u Zlatiboru. Ili smo na Leliću, ili smo prošli Lelić. Još 4-5 km. A vidite kakvo je stenje, moram da budem obazri. Prestajem sa snimanjem. Opa! Lili. Još malo. Evo selo tamo u daljini. Spuštamo se sa Liske. Kontrole. Kako je to? Bravo! Ajdemo! Evo. Gde ćemo? Samo pratite devojku. Da uživamo malo. Zlatibor. I ponovo 2-3 km pred cilja. Presecamo asfalt. Četinari. Divota. Tu je gorska služba. Za svaki slučaj. Ala. Aha. U šumicu. Neko je iza mene. Ajmo. Bravo, bravo. Srećno. Eno i tamo u daljini parkirani automobili. Tu je cilj. Još, po mojoj proceni, 2 km. Možda i manje. Idemo. Opa. Da siđemo ovde. Opasno. Vidi kovac. Zlatibor. I zadnjih 200, 300, 400 metara. Kome to čeka? Nije ni otet.
Niti nestao. Ajmo, hvala. Idemo. Hvala. Gdje je ovo voda? Ovdje? Ovamo? Gdje je? Zlatibor. Idemo. Još malo. Hvala. Evo smo. Hoće. Molim vas, za jedan veliki aplauz. Svaka čast, to reći. Broj 142. Svaka čast. Hvala lepo. Aca, Jovan Krstić. Tako je. Sanja, Kuba Mostor. Svaka čast gospodinu Krstiću. Hvala lepo. Sa osmehom u cilju, sa medaljom. Verovatno je u live programu. Javlja se svojim najrođenima. Svoj nalog je nek zaprati Aca Jovan Krstić. Njegovu priču o ovom događaju koji se danas bio ovdje u selu Jablanica. Opština Čajetina, planina Zlatibor. Hvala veliko u ime organizatora, još jedan put ovom divnom gospodinu. A sad, da li ćemo lajkovati ili ne, zavisi od sadržaja. Sadržaj je divan. Prijatno, svako dobro, uživamo. Evo, stižu informacije. Ajde. Žudana Đokić, Zornica Penjač u kuba Ast, Žudana je upravo ušao u cilj. Čekamo Zazu, ljudi u cilj, moj lični šofer. Evo nam je još. Banja Mašta, broj 24. Sijene Živanović, tako je. Broj 25. Nikola Živanović. 3.14. Cidre Ranini, Nikola Stabenić, Balkan Beograd. Tamo inače pasulj za takmičare, obrokovanje. Gdje ćemo uzeti možda salat. Ti nam neku zanimljivu priču odavde iz Jablanice. Eto, pa čak sam i ja došao na ideju da krenem da se bavim ovim. Oduševljam se celo u okruženju, ambijent, pa da potrči čovjek posle 10-15 godina. Ovo, naravno, planijanski klub Tana Bajna Bašta, Stefan Jezdić, čuveni Jezdići. Kosta Petrović, Alma Mons iz Novog Sada. Novosadska lava, izdržao je, svaka čast sa Kostu, finišira. 317, evo i Koste. Uvedemo kod Miše Boja koja se održava u Jablanici ove godine. Čestitamo. 16. juna. Od ove godine priča o Jablanici nastavlja se i sa ovom pričom. Pričom o nebeskim visovima. Ostao sam dužan da predstavim čovjeka sa brojem 15, Gorana Ugurovića. Evo i zvanične informacije u 14 sati. Proglašenje najboljih. Dobro.
Sad ću ponositi Nenad Mirković iz Balkana, Kosovo je Srbija. Kako si mi misli? O, odlično. Koji je jedan zadovoljavić? 2-3-2. Pa dobro, idemo sljedeću Krušku goru. 130. Ja idem Beogradski maraton. A Beogradski maraton, ja sam više u prirodi. Sa brojem 73, cilju se približava. Dragoslav Dimitrijević. O, Dule! Dule 3-22. Evo i Miljana. Sa brojem 72, Miljan Istić, Železničar Niš. Lepi rešek. Kako ste se sviđalo na ovoj? Prelepo, prelepo. Prelepo i jači. Mada, lagi su usponi, možda je mogao malo strmije. Šalim se, naravno. Uštaš brkove. Sad kad sam vidio vaše, probat ću. Ajde. Sve najbolje. Jesmo prvi! Ništa neće da komentarišemo da zvanično... A, zvanično samo. Dobro, onda ja gi, dobro. Da, pozdrav. Mi nju čekamo, evo je Caza i Hana. 3.25.40. Lični šoper. Asko! Sada je bilo prelepno. A šta kaže Hana? Ali mnogo lepa. Dobro, izdržite. Granica, da. 25. Dobro, odlično. Odlično. Ajde, odmori pa idemo. Evo, završava se ova naša trka. Na Zlatiboru uživali smo i Hana, to je ovo kućenice, i Zaza i ja. I mi smo sapatnici iz automobila. Vraćamo se kući sad. Pozdrav sa Zlatibora. Ćao! Hvala što mi pratite.